Put it on. So. Senti, ma lo smerare. Znaš? Da, da. A to sve se valjda uči, znaš, pošto smo učili da držimo i fen i mašinicu. Kažem, kakav trip. Znaš kako vole? Ima i nervoznih, ali znaš kako uživaju. Juče sam jednog prvi put brijala. Slikaj sa penom. Ajde samo da staneš da... Glave. Pa je tuđiš. Možeš i da se nasloniš grudima. Mogu. Hoćeš višlje plavu da je? Možda, tako. E, tako. Pusti ruke ti dole.